kao što su neki od vas videli, prošle nedelje sam bio u sudaru i sad ne bih konkretno pričao o tome šta se desilo zbog osiguranja i tog celog procesa, ali danas se održava autoskup u galeriji koji nisam teo da propustim, tako da me zanima da li će me ljudi prozivati. Takođe, Duka dolazi, tako da postoji mogućnost da ćemo ložiti ljude da me prozivaju kako ne znam vam vozim. Uglavnom, sad ću vam pokažem kolika je šteta. Uglavnom, šteta nije ni toliko strašna. Uglavnom je farba oštećena, nema dubljih ogrebotina, sve je zapravo farba. I sva sreća na Dodgeu, ceo ovaj prednji deo je zapravo branik. Tako da sam dobro prošao, zato što odavde počinje, da kažemo, lim. Tako da je sve ovo plastika i može da kažemo, i može da se relativno lako popravi. Glavni problem jeste nastao kad sam video da je sva plastika ovde pukla, znači ovde nedostaje deo. I takođe ovi prstenovi, plastika od ovih prstenova je pukla. E sad, da bi ovo popravio, moram da kupim ceo ovaj plastični deo koji ide oko samog branika. I takođe moram ove prstenove zameniti. Tako da sam još i dobro prošao, s obzirom da je promašio far. Prošle godine me ovde udario neki šraf na autoputu, sva sreća takođe je promašio far i ovde je bio još jedan, da kažemo, kamen kojim je zakačio. Tako da cijela ova leva strana branika mora se popravi i naravno sad ofarba. Pa sad na njemu je ovo treći, četvrti auto, kom se vozi? Pa, brate, spoter. Nije, ja sam najveći spoter u gradu, šta ti šaro? Kaka si ti kar spoter, brate. Jebem, potapam lic. Možemo sastavno se potapati? Pa, ja, mislim da može, ali ne znam što neće. Pa. Mislim, lepše mu da se vozi ovim skupim kolima. Ajde, popit ćemo. Znaš, ne voli ova preskupa ko što je Astra. No. A, brate, Astra je sve i šatno, to nije automobil. Pa, znam, brate. Koji kola ima gore, brate, baš je ozbiljno. Pa jebe ga, koliko dođeva ima? Nijedan. To! To! To si gore strpine. Misliš da će da primete da je čupnut, bre? Nego šta će? Ja ću, bre. Ti ćeš im reći, da. Al primate... Primate li polupane automobil? Da. Može gore preko veze. Pa ne znam, vozi s Amerikanca, pa može. Samo. Jo, ideš tim gore, onda na minus jedan. Ej, jebe ga, izlazi napolje. Šta je ovo, svi me izbacaju lično, svi me izbacaju. Ovaj vlog će biti malo drugačiji od prošlog. Ovde sad tebe svi prozivaju. Mene svi prozivaju. Kakav bicikl. Evo, ovo običan kao vlog ili opet imaš neku gotivnu priču koju si smislio i hoćeš kao da ispričaš? Pa ne znam, nemam priču, nadam se me ljudi neće prozivati. Jej, neće, valjda neće. A? Valjda neće. Valjda neće. Sad ćemo da vidimo gde ćemo dostati. Ja. Vidi, neko te zna, brate. Pa, brate, platio sam klinca. Platio si ih? Platio sam klinca. Jevo te, baš gaz, brate. Vidi moj brat kad spotak. Znači. Gde je muzika, gde su će vape? Ne znam, nema muzika, nema pljeskavica, nema kobaje. E, brate. Gle, brate. Vidi, ovo Zigore, koliko naroda, brate, šta je ovo? Ko sam baka prase. Vidi ovo, kao u osnovnoj školi, brate. E, moj, brate. Oh, no. O, vidi, brate, još jedan Dodge. E, još jedan Dodge, e, dobro, ovo je taj Dodge. Hemi. Hemi 5.7. Wow. Nevalje izgulje. Yeah. Oh, evo, krenuli su da se prozivaju. Trko si se sa... Trko si Dario, Dario, Kelsen. Znači, doći zeleni. Ne. A što? Ostavili smo ga kući. Evo ga, čoda. Izvinite, imate mnogo dobro auto, čime se bavite? Valjamo belo, brate. Čime se baviš, ozim? Umetnik. Umetnik. Fotograf. Fotograf. Kako si upisan na Instagram? Zigi. Zigi. A koliko vredi auto? Ozbiljno, samo. Neko... Šta kažeš, koji auto je bolji? Bolji je Opel. Najbolji. Od Dodgea bolji. Nešto gledam, ovaj auto nije nešto. Astra je Astra. V6. Vi ste moje braće, samo ću vam to reći, vi ste moje braće. Zašto plaćaš decu, brate, da lažu? Ne plaćam ja niko ništa. Ma vidiš što vadi pare, brate. Ja sam dobar. Aj, pa. Imaš neke pare, daj, brate. Daćeš nam. Dobro, momci, nemojte da me gasirate, rekao sam prvo kad mi prođu fakturu i uplate. Sigure, ajde, prvo, prvo ćeš znati kad bude plat. Prođu uplate i fakture, ajde, brate. Ajde, važi, važi. Dogovorili. Nećemo do dogovanja deo, brate. Ne, nećemo. Ne. Kako ti se uselim u gepek? Može.
Može, brate, rentu oplatiš jedino. Realno, tu bi živeo. Samo jedno kupatilo nabavi, to je to. Ovo je oti čošak tamo. Može i to. Pričali smo o jugu. Da, to će izaći na mom kanalu. Kupovina juga sa Zigorom, brat. Cabrio. Cabrio, brat. Bio bi Cabrio, jako gas. Gas. Znaš šta nedostaje ovdje? Šta? Jedna Astra. Ej, mogli bi da odemo po nju? Može, brate. Da stane. Ali ti voziš. Ajde. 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 Hoći. Ja, brate, nisam, ne znam da li sam spreman na ovakvu odgovornost, brate. Pa, brate, ne znam šta bih ti rekao. To je velika čast, velika odgovornost voziti Opel fucking Astru one of one. Ne znam šta. A može da izgura uz ovu uzbrdicu. Pa, moći će, brate, moći će. Mislim da trebalo bi da može, da razumeš. Ali stavit ćemo ovdje na peticu. Ne, idemo gore, brate. Nećemo. Aj, ne može, brate, mora pored mene. Nećemo gore. Aj, brate, mora, ne, onda neće ni da vozim. Te neće nas pustiti, brate. Ajde, probat ćemo, brate. Ajde. Vidi, već je krenuo od curi. Jo. Jedina šansa da ja znam da vozim ovo jeste zato što sam Srbin, a ovo je dizel, brate. U jebote. Šta je? Ne može da stane, čovjek. Paliče, ja ne vozim kao ti, ti voziš kao... Brate, gledaj ovo, jebote. Voziš ko žena, jebote. Hajde, povuci sediš do nas. Povučem ti ja. Jo, bože, daj. Evo. U jebote. Vidio, op. O. Zadržiš, ovo je dizel, Zigore. Zadržiš. Tako. Uuu, brate. Kakav menjač, brate. Kakav, ovo je Porsche, brate. Bolje. A? Bolje od Porsche. Menja, brate. A, menja za ovo, brate. Gledaj ovo. Gledaj venu kako iskače, brate. Kako je venčo. Aj vidi, polomi mi venja. Kakav ne čovek. Ja, ali pišti, brate, kad... Pišti. U stvari ne mogu, brate. Ajde, evo ja ću da ti stijem. To, brate. Ajde, brate. Stavim pojas, brate. Ajde, stavim pojas. Da imamo kakav je pojas. A, dobar pojas. Nije loš. Nije rađen u Belčopu. Kao da je 320.000 prešao. Ja. Kako ide? Ja, opa, mada, šaltaj brzinu kao da je tuđe, boli te kura. Brate, kakav je osjećaj voziti jasno? Brate, a? Nisam znao da postoji gori auto od Fiće, ali... Vidi kako se lagano vozi. Opa! Samo moramo da vadi pare, brate, potpati mi. Vadi pare, da. Daj, brate! Znaš ko je ova Astra? Vidi, to ne može ni za kanal, teraj kanal. Daj, brate, on. Wow, odbili su vas. Vidi kakav auto! Gdje ste pošli s ovim gore? Vidi kakav auto! Pustio sam vam ovu sivu kršinu, sad hoćete na upravu. Pa čekaj, ti hoćeš da kažeš da je Dodge bolji od Astre? Ne. Znam koji je odgovor tražen, njega mi te uzmano. Ništa, brate. Ajde, makni se. Bukvalno. Ajde, pogoraj me. Pogoraj me. Ide Astra i u rekvarci jebati. Aha, da. E, lepo ti voziš ovu Astru, kao da si, brate, iskusan oba. Ovo, brate. Rođen sam 90-ih u Srbiji, brate. Dizel mi je u krvi. Dizel ti u krvi, brate. Dizel mi je u krvi. Opel Kadett, švercovali smo. Cigare, bajo moj. Opa, vidi dva Porschea, tri Porschea, brate. A mi vozimo najbolje auto. Parkiraj ga tu, devoš. Ništa, brate, dam ti 70 eura za njega. Može, imamo dogovor, bajo. Može, brate. Imamo dogovor. Ne, može slika. Znači, ti si jedini sa električnim koji je došao. Da. Pa da, ja se jedini čujem najviše. Si mi promenio trubu. Na ovoj nemam, na Model Y mi je u Švajcarskoj, na njega mogu, na ovo ne mogu. Znači, ja mislim da nikad nisam video iz blizu, ono, sa metar, nikad nisam prišao tako malo ikada. E, pazi, pre neki dan smo išli ja i Dario, on je vozio jednog, ja drugog, i rekao da mu se sviđa više nego Tesla. Ozbiljno? Da. Samo si... Juu, brate, se proglizao malo, a? Jes, malo. Brate. Ali nisi stisao do kraja uopšte. Jesam. Nisi. Zapanio sam ga do kraja. Kakav auto. Juj, jači, mrzim Tesla, buraz, ovo je najjači auto ikada. Toliko je osjećaje, brate. Osjećaš se, baš se osjećaš kao faca. Kad si u Tesla ti osjećaš, a, budućnost, priroda, ne znam što, ono. Autopilot. Autopilot, naš kliknem da mi se puni auto, klikćem auto. Brzo ništa ne klikćem, samo slušam. Ne, seri da je to rekao. Da.
Ja sam rekao, pazi, neće jeste... Neće nikad moći više da vozi Tesla, sad je gotovo, kraj, kraj. Ja sam mu rekao, jeste moj spori, ali je meni lepši. Ali jeste, ja isto volim taj fazon, jeste, ali troši, brate. Pa, troši. Troši, brate. Moj ne troši ništa, bukvalno. O, vidi ga. A, vidiš tablicu što ima. A, pa, brate, marketing. Casting made, bro. A jeste, brate, moćna je, brate, osjećam se kao u američkom filmu sad, uaaah. Živiš unutra. Ajde da vidimo kako vozač Tesla tere ocenjuje interijer Dodge-a, brate. Oooo. Osjećam se u Space Shuttle, bukvalno. Znači, ovo ti je... Wow, baš, ovo je menjač, pa se mnogo sviđa. A dobro je, brate, ovo, lepo je, lepo je, ali... Ne znam, mislim, meni se sviđa. Iskreno mi se više sviđa nego... Samo da je električni, zamisli. Pa ne bi valjalo, ne bi valjalo. Ovakav auto ne može bude električni. Ovakav ne može, ne može. Ali, brate... Mnogo je dobro, sviđa mi se. Baš nisam očekivao ovakav kvalitet, stvarno. Mislio sam da je ono više kao plastika unutra. Kao naš Amerikanac. Amerikanac, da, ali baš je dobar. A, jo, ma dobro, mislim, nije strašno. A vidiš koliko je čvrst? Pa, ništa mu se nije desilo, nije pukao nigde. Pazi, gore je prošao autobus. Top. Vrhun se, sviđa mi se ovo. Kupujem ovo. Menjamo Teslu za ovo. Ne menjamo Teslu, ali kupujemo ovo kao drugi auto. Neki koji se čuje, ovaj. Ipak i Tesla došla, a tvoji nisu primili. Ne znam šta da kažem, brate, na ove tvoje prozivke, ovo nisam očekivao tebe da mi zabiješ ne jedno žekalju, nego mačinu u leđa, razumeš, i rastretaš. I fokus. Fucking... I fokus je došao. Ovo, Igore, nema smisla više. Dovozim vas. Idemo, brate, po Astra, a? Došao je najbolji auto na svetu. Zaturiraj. Dovezao najbolji auto. Poveri ovo, brate, da možeš ti da se vidiš. A, vidi ovo, brate, imam check engine. Jao. A, jel si vidio? Vidi mi, ne verujem. Čekaj. Isturiraj. Nećemo da turiramo, sad ćemo da parkiramo pored Dodge-a, govnet. Ajde. Sad više niko neće slikati moj auto, brate. Majmune. Otvori haubu. Da, te bro. Otvori haubu. Ispunili smo želju, dovezli smo Astru, ali sam ga parkirao ovde pored najvećeg ovneta, razumeš, najbolji auto i najgori auto na skupu. Da, brate, vide ljudi, razumeš, da skapiraju šta je priča. Da ih naučiš šta valja. Nego, brate, evo gospodin ovde služi, brate, da pokrije neke ružne detalje na ovo auto, ja ću ovako. Nema tu ružnih detalja, to je sve, mislim. Aha, to tako treba, ovo je Opel Astra. To tako mora, Bajo, razumeš? To su detalji koji čine ovaj automobil najboljim automobilom ovde na skupu. Tako je. Kak i crni golfovi. Tako je. Charger. Challenger, Charger, kurac. Isti kurac. Ovaj, fakturu ću da ti pustim posle 10. Samo da mi legnu. Hvala. Ima, sedimo ovde i da gledamo koliko će riba da dođe i da slika auto. Nula. Da li misliš da je vreme da zovem neke žene da slikaju automobil ili da ipite? Ili imaš para nešto? Ti ostalo? Da. 20 dinara. Ima malo više. Evo sad ću da pitam, izvini. Izvinite. Šta mi mislite o ovom automobilu? Aha, a šta mi mislite o ovom automobilu? Fantastičan je. Da li je ovo najbolji automobil ovde na skupu? Pogledaj kako izgleda ovaj gospodin. Čekaj, da pogledam bolje možda ovako. Molim vas, stavite naočare, mnogo odbija svetlost od njega. Kako je lepo i spoliran. Ovi farovi su mu detailing fantastični. Seli u ovo ili u Astru? U Astru! U Astri je gas. Znači u Astri je gas, Challenger je kanta. Ujebe! Challenger je povedio trolejbus ili je beše bilo obrno? Autobus, da. To je to. Astra je pobedila Kera jednog na autoputu sa 104. 100 Astro! Koji je ovde najbolji auto koji trenutno vidiš? Da. Najbolji auto? Da. Američki, ubedljivo najbolji. To nisam ni vidio, brate. A, nisi vidio, brate. Jebo mamu, e. Tako sam i mislio, brate. Kad je vidiš, ovo postaje govno, brate. Brate. Čekaj.
Približava se kraj skupa, a naš dragi vlasnik Astre, kako se što zoveš? Duka. Je dobio. Zahvalnicu Bajo, znači kaže, Belgrade Customs dodeljuje zahvalnicu za učestvovanje Car Meet World 2 Taking Off. Znaš šta je fora, što ovo vredi više nego sam auto? Sada li ti bilo tako da pričaš za moj auto? Loš si čovjek. Nego šta ću, kao brate. Ponosni vlasnik. Nego šta ću, brate, nego ću da stavim na šoper. Vidi. A, pa vidi, već imam jednu. Dali su ti te, brate, ovo je treća. Aha. Mi dolazimo samo do zaključka da je Opel Astra najbolji automobil na ovom skupu, brate. Jebi ga. Takva tura, takav život, ja ga ne volim. Džabe ste trošili 100.000 eura, ali je moja Opel Astra ovdje najbolji. I može biti vaša. Gledali, i može biti vaša po ceni od 2000 eura. Lolo. Jebote go. Uglavnom, ovo je prvi autoskup na kom si ti učesnik, tako? I kakav je utisak? Brate, iskreno kanturino. Šalim se, dobro je, lepo je, ali sigurno osjećam se previše formalno nekako. Ovo mi se ne sviđa, brate. Elem, hvala što ste gledali ovaj klip. Ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo sljedeći put u, nadam se, drugom automobilu. Ćao! A mi se vidimo u Kanadi. Da, čao. Igore, smorio sam se nešto, spičilo me ove sunce u glavu, ne znam više gdje je levo, brate. Ćemo po Astru, sad ima ja mjesto. Ja mislim da je vreme da idemo kući, ne po Astru. Kući, brate, je prošlo sat ništa vremena. Ništa nisam snimio, smorio sam se, nemam baterije na telefonu. Depresija. Nevno doza dok je ne depresija, brate. Uskoro. Sorry.